Davno je davno bilo to, izgubljena generacija. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Meni je tata reka da vrijeme ide puno brzo i da se zato on voli vraćat nazad. Još se sjećam jako dobro dana Pilića od marsipana. Čoviće, kad bi mi ga otac u Kirigina ili Bobi sakupija, koju sreću bi mi donija. Koliko slasti, koliko radosti, pola koja boja žuta, pola koliko sam se puta cili u njemu izgubija, prvo glavu bi mu izija. A onda polako, malo pomalo, naravno i sve ostalo. Zaista polako, evo baš ovako. Malo bi ga s jekutićima tanko gricka, malo bi ga jezikiće liza i Pilića vremenski maksimalno rastiza. Zadržava bi svaki zalogajčić u ustima, pari mi nekako satima. Da mi taj gušt ta duže traje, molija sam nebo da Pilić brzo ne nestaje. Da ga nekako još tanje grizem, da ga nekako još manje topim, da ga salvetom poklopim, za sutra malo da sačuvam, da bar to odlučno pokušam. Ali on bi naravno svaki put ipak prebrzo nesta, a ja bi razočaran molit presta. I čeka kad će opet više ta sreća da mi otac kupi drugog Pilića. I ne bi bilo fair kad vam ne bi reka, dobro bi se ja do drugog Pilića načeka. I neka, neka sam ga čeka, eto, i to sam vam isto reka. I ne pišem ja ovo zato jer danas Pilića više nema, znam da ih još rade. Pišem radi jednog drugog problema. Nema našoj dici danas puno sreće kad progucaju sekund te Piliće. To im je danas skroz normalno, to im je malo čak i socijalno. Njihovi apetiti su im definitivno preveliki, jeli bi Piliće ka kikiriki. Ovo bezvezno potrošačko društvo tempo diktira i mene kao oca strahovito iritira. Pa ću bar dok sam živ uporno učit svoju dicu, nadajući se da ću ih kroz ovu pričicu, da ću ih naučit pravoj radosti jednog dana sa samo jednim jedinim Pilićem od marsipana.